moram da ti čestitam na novoj pesmi. Hvala. Fenomenalna je, koliko sam ja uspela da vidim, za svaki sat vremena ide po 100.000 pregleda, ako se ne varam, tako? Pa, iskreno, ja baš ne pratim ono, detaljima, ono, koliko sad, ne mogu baš da znam koliko dnevno ljudi posećuju, ali sve o svemu zadovoljna sam do sad pokojnog pregleda i hvala mojim ljudima koji se trude maksimalno da to bude onako baš. Autor pesme Deveti krug, koja sad već broji preko 8 miliona pregleda, je poznati autor iz Beograda Slavko Milovanović, dok je kompozitor bio Darko Dimitrov iz Makedonije. Luna kaže da je sastavila pobednički tim. Ano, oni su mnogo dobri ljudi i prvenstveno su onako, imaju tu neku energiju koja meni baš onako prije odgovara i pozitivni su ljudi, tako da baš sam zadovoljna ekipom, mislim da nisam mnogo bolje. Ja sam čula da je ta pesma baš namenski bila za tebe. Generalno pevači kupuju ili čuju dobru pesmu. Ova pesma baš nije za tebe. Jeste, da, ova pesma je još pre zadruge dva bila snimljena i bila je napisana za mene, mada ja nisam bila baš nešto raspoložena i zainteresovana da se bavim pevanjem. I onako, čula sam pesmu, bila sam ovako fuzona, ok, lepa i to je to. Međutim, kad sam izašla u toku zadruge dva, sam se eto zainteresovala da i ja počnem se bavim pevanjem, da sam eto, kad sam izašla napolje, mama mi je rekla, sećaš one pesme? I rekao, da, sad je to, to je ta priča, to su te reči koje opisuju definitivno mi priču za drugi jedan, tako da sam eto uspela da onekle tu emociju da prenesem ljudima i na spotu i kroz pesmu i to ono što mi se najviše sviđa. Mama je pregovarala tvoje ime, to znam, ali opet je tvoje finalno odabilo. Naravno da, mislim, mene mama mnogo dobro pozna i ona definitivno ne može da promaši u bilo kakvom odabiru, zna tačno šta ja volim, kako dišem i nisam ni sumnjala da je to nešto pogrešno tiče mene. Svi su pričali da to u stvari nije tvoj glas, a ja zasigurno znam da je to samo isključivo tvoj glas. Naravno da je moj glas. Pa ne, ja sam se šala, već bila sam rekla, neka bude da je moja baba Jadranka pevala, pošto uvek će da pričaju da je neko drugi, sad ne znam, ono, šta god je ovo radila, ja nekom da se pravdam, sigurno neću, niti želim, umorna sam od pravdanja i objašnjavanja. Ljudi koji te ne vole, uvek će ti naći neku manu, ljudi koji te vole, uvek će te podržavati, tako da ja ću se ipak osvrnuti više na ove pozitivne nego ove što samo znaju da hejtuju i likuju i traže nešto loše. Ti si generalno nisi pravdala ni u realitiju, ti si nekako ostala dosledna i nisi davala nikome objašnjenja za svoje postupke. Ne, ni ne želim, zato što shvatila sam u životu pravdu, se ne uvijek će biti isto. Ljudi će ti te voleti ili te neće voleti. Oni koji te ne vole, uvijek će da gledaju crno, oni koji te vole, gledat će belo. Tako da ne možeš da objasniš čoveku kojim je sve negativno, kojim je sve loša, da je nešto dobro. Ne možeš. Sad, reci mi, šta ti je sve reality, sem, naravno, ove popularnosti, šta ti je dobro, to već vidimo, šta ti je loše donela? Pa znaš šta, kad su bile te neke loše situacije, kad sam eto izašla iz zadruge jedan, kad sam eto dočekala onako baš, kad sam vidjela ako šta je moja porodica prošla i sve to izdešavalo, to mi je jako teško palo i nisam mogla prvo sebe da oprostim, sam možda dozvolila da oni budu u takvoj situaciji, ali onda sam iz svega toga nekako izvukla ono najbolje i shvatila sam da smo svi nekako postali mnogo bolji i jači ljudi nakon svih tih situacija koje su se desile. I naučili smo iz svega toga da nema ništa bolje i ništa svetije na ovom svetu nego porodica. I da se svi držimo zajedno i da se svi volimo i da šta god da bude sutra u životu, da niko te neće izdati, da te jedino ko neće izdati i okrenuti ti leđa jeste porodica, jer to su ljudi koji su u tom životu bez obzira da li si ti loš ili dobar. Jer kad si u lošoj situaciji, kada si, kao što sam ja bila, negativac u priči, da vidiš koliko ljudi u stvari, ko ti je pravi, ko ti nije pravi. Mene su stvarno mnogi ljudi jako razočarali kad sam ja bila u toj priči kojoj sam bila i u tim situacijama shvatiš u stvari da ti ljudi su svi prolazi u tom životu, a ostaju samo oni koji su tu uz tebe bez obzira kakva si ti, da li si dobro ili si loša. Se pokajala zadruge jedan, sad kad te slušam, delo mi da bi možda da možeš iz početka nešto i promenila. Ne bi ništa promenila. Ne, a znaš zašto? Mislim, ja 100 puta kažem sebi, ne znam, mogla si sve to drugačije, ono, zašto si to uradila? Ja sam prva jako samokritična, ja uvek sebi kažem šta nisam trebala, šta sam trebala, ali onda kad gledam sad iz ovog ugla, kažem sebi da su sve te situacije koje sam uradila, koje su mi se desile, naučile me nekim stvarima, jer čovjek ne može da zna šta je dobro ako pre toga mu se nešto loše ne desi. Jednostavno sam naučila iz cijele te priče iskustvo,
definitivno lekciju za neke, za neku budućnost i što se tiče ljubavi, što se tiče i prijatelja i nekih mojih osobina i svačega je tu bilo, tako da izvukla sam iz toga sve nešto onako dobro i ono najbolje i želim da gledam to kao jednu životno iskustvo, životnu lekciju koja će mi u životu, kroz život sutra doneti nešto bolje. Eto. Zaista toliko zaljubila da uopšte nisi gledala šta će misliti spoljašnji svet? Da. Da, totalno sam bila isključena i kao muva bez glave, slepa i nisam ošte razmišljala o nikakvim posljedicama, niti o tome što se dešava napolju, samo sam razmišljala o tome, eto, da eto, budem u tome, u toj vezi, da to za ceo život i tu nema ništa drugo. Mnogi novinarski natpisi su kružili da je Slobodan zapravo iskoristio mladu Lunu. Posle svega što se izdešavalo, iako je bila na javnom stubu srama, Luna ništa ne zamera bivšem dečku, a evo i zašto. Ja mogu samo da kažem da je lepo u životu osjetiti bar ne trenutak bilo kakvu vrstu ljubavi. Da će se ona na kraju završiti kobnom, da će se završiti kao happy end, kao nekom filmu, nekoj bajci, to nikad ne možemo da znamo, ali uvek je lepo biti zaljubljen i voleti nekog, pa eto makar i to je bila pogrešna osoba. Reci mi, ste boleli natpisi kada si čitala o sebi, pogotovo kada je Kija pričala o tebi? Pa, ne, zavisi. Nekad nisam uspela da se izborim s tim, a u većini slučajeva jesam. Zato što, jednostavno, kad znaš istinu o sebi, ne mogu da te bole laži. Kad si svestan sebe, onda, opet kažem, ljudi koji gledaju crno, uće da gledaju crno. Nedavno smo u emisiji VIP magazin imali intervju sa Đoletom i Vesnom Đogani, gde je Đole rekao da Kija treba da bude zahvalna Luni Đogani. Ako ste zaboravili, da vas podsjetimo. Da li bi Sloba imao ovakvu karijeru? Da li bi Kija imala sad te pare koliko zarađuje i koliko je popularna, veliku popularnost? Ajmo to. Samo da je Luna bila onako kako publika želi da je gleda. Dobru, finu, jednu vaspitanu, divnu devojčicu. Jel? Ne bih to komentarisala. Stvarno, izvini, ali ne želim to da komentarišem. U posljednjem realitiju u kojem je Luna učestvovala, upoznala je, kako mnogi kažu, ljubav svog života Marka Miljkovića, kojem, kao i njoj, ovo nije bilo prvo učestvovanje u realitiju. Pre nekoliko godina on je bio u vezi sa Enom Popov, također učesnicom realitija, ali ta veza nije potrajala kao ova. Pa, upoznala sam Marka, deluje ti mi jako, jako zaljubljeno. Kako sad izgleda ta veza? Totalno drugačije od one prethodne u realitiju. Pa, naravno, ovo je jedna zrela veza, jedna normalna veza koja je onako, što se kaže, na zemlji i totalno smo oboje svesni i gde smo i šta smo i ko smo i svega što se dešava oko nas. Mislim, Marko do sad definitivno najstariji muškarac u svom životu i mogu da kažem da sam od njega baš dosta naučila i mnogo mi prija što pored sebe imam jednog muškarca koji je tekako iskusan, koji je prošao mnogo kroz život i koji može da mnogo nauči, jer uvek je nekako lepo osjećaj kad imaš pored sebe osobu od koje nešto možeš da naučiš. I prija mi mnogo i prvenstveno to što mi je podrška i prijatelj i to je ono što mi najviše, i zbog čega sam najviše i srećna, što me razume u svemu što radim i uvijek ga imam tu pored sebe i mogu uvijek da računam na njega i baš sam mu zahvalna što imamo takav odnos. Iako su u medijima kružili natpisi da mama Anabela i tata Gagi nisu zadovoljni sa Zetom, Luna to oštro demantuje. Oni se ne mešaju nešto mnogo to u moju vezu, niti trebaju. Njima je bitno samo da sam ja srećna i nasme, oni vide da sam ja srećna. Tako da sad dok je tako, Marko je super. Reci mi, je li nameravaš da uđeš opet u neki reality? Ne, neću da kažem nikad, jer kad god sam rekla nikad, uvek sam sve suprotno toga uradila. Tako da samo ću reći ne, a nikad ne bude u zagradi, onako, znaš. Znači, tata ulazi, je li tako? Da, tata ulazi, nek mu je sa srećom. Čele mu kažem. Dala neki savjet. A dala sam mu savjet da bude ono što jeste. Zato što on stvarno je jedan cool lik, onako pozitivac i mislim da može da budete kako zanimljiv za reality, samo ako ga ne proguta ona negativna energija, jer on ima tu neku, onako, te neki neobičan humor koji ja baš volim kod njega. I treba to da iskoristi, samo da bude ono što jeste i ljudi to najviše cene kad nisi folirant, kada se prikažeš takav kakav si, polte volte, ne vole. Mama ne namerava da uđe nijedno reality? Sigurna sam da ne. To sam sigurna. Ona nema šanse, ona baš nije za tu priču i mislim da nema potrebe. Ona mi je dosta nekako povučeno, ne znam ovako kako je gledam, ti si dosta onako negde na tatu, a ona je totalno u nekom drugom priča, da? Nije, ona, ona je onako slična meni zato što ume dosta onako da trpi, ali kad pukne, ne da ti Bog.
Reci mi, u kom sad smeru ide tvoja karijera? Nakon ove pesme znam da imaš još jednu. Mm. Da, to drugo sam završila. Treba da snimim spot i onda i ona izlazi, tako da kreće onda i nastup i evo čekam, samo tome se jako radujem i samo već jednom da krene i tako. Gde sebe vidiš za jedno 5 godina? Pa definitivno na vrhuncu, onako, kao jednu uspešnu te već ženu, onako ispunjenu, zdravu, srećnu, sa porodicom, prijateljima, partnerom. Nikad se ne zna, možda i detetom, ali naravno, prvenstveno mi je karijera sad na prvo mesto i želim da u tome budem mnogo uspešna 100%, da sebe obezbedim kao osobu, a onda sve ide to svojim tokom ostalo. Nećeš napisati ni jednu knjigu? Pa, kako ja znam, ne. To još uvek nemam u planu. Pitali smo Lunu čiju karijeru priželjkuju u budućnosti i verovali ili ne, nas je jako iznenadio njen odgovor. Karleušinu. Znala sam će što da kažeš, kunem ti se, svako je to kaže. Njeno, zato što, mislim, ona je za mene jedna onako baš diva. Onako uspešna jedna žena koja ima onako taj neki stav koji se meni mnogo sviđa.